Pozdrav svima, ovom prigođenom samo kratko pokazati kako izgleda EMUI 8 na telefonu Huawei P10 Lite. Instaliranje je izvršeno putem metode HVOT-a. Opis kako se to radi, metoda, možete pogledati u jednom od mojih prethodnih tutoriala. Ono što na prvi pogled vidljivo je znači da su ikonice drugačije, da imate dužim klikom na, recimo, na Google aplikacije, vidjet ćete znači, neke dodatne podopcije, prečice neke koje nismo imali na EMUI 5. Ono što sam ja prvo uradio, Antutu testiranje, gde se vidi da je rezultat izvanredan, 84.000, na EMUI 5 je bio 70 do 75.000, znači ovaj rezultat je stvarno odličan. Odmah se tu vidi znači, da je sistem optimizovaniji, da to dosta bolje radi. Settings, odnosno podešavanje su totalno drugačije organizovana. Ovde je dosta preglednije. Ono što imate takođe novitet je kod recimo baterije, da imate ovde pokretanje aplikacija, odnosno da ručno podešavate aplikacije koje da rade u pozadini ili da se isključe nakon isključivanja ekrana. Recimo kod ove, ako hoćemo, znači možemo da imamo auto pokretanje sekundarno ili da radi u pozadini, znači to nismo imali ranije kod EMUI 5. Takođe imamo screen resolution, znači na jednom kliku možete da promenite rezoluciju i time znači da štedite na bateriji. Sistem je totalno, vidite, drugačije organizovan, sistem update, naravno znači ovo je zadnja verzija, odnosno prva na EMUI 8. System navigation, znači imate ovde ovo novo, navigacioni dock, dugme, znači ja to ne koristim, ali u principu može se koristi, znači evo ga, to je to dugme, ja to ne snalazim se baš najbolje sa tim, tako da neću da koristim, isključio sam to, ovo mi je jedan novitet. Generalno telefon radi sasvim dobro, fluidno, znatno bolje radi znači nego na EMUI 5. Što se tiče ovih nekih parametara u CPU-Z, vidi se da procesori dobro rade, znači da ova četiri veća jezgra su na 1400, dok su na verzijama EMUI 5 bila na negde na 1800 MHz su radila, pa su dosta vukle bateriju, ovde to manje. Što se tiče sistema, RAM memorije, sasvim ok, očekivano, tako da to je to. Znači ovde imate novu opciju, kada swipeujete na levo za Google. Eto, ukratko, tako izgleda znači, EMUI 8. Kažem, fluidno radi, otvara sve, znači bez nekih kočenja. Ja do sad nisam primetio ni jedan bug, tako da to bi bilo to. Pozdrav društvo!